u prethodne dve godine kroz zgradu antituberkuloznog dispanzera, u stvari kroz COVID ambulante, prošlo je oko 150.000 ljudi, pacijenata, a pruženo je preko 350.000 usluga. Kao što smo čuli od ranijih govornika, od gradonačelnika i od predstavnika Evropske unije, zgrada će biti potpuno rekonstruisana. Znači, to ne podrazumeva samo prosto šminkanje, krečenje, već potpunu rekonstrukciju i privođenje energetskoj efikasnosti. Dalja namena zgrade će biti razmatrana, znači epidemija je još uvek aktuelna, ali broj pacijenata je značajno manji, a nakon rekonstrukcije ćemo razmisliti o daljoj nameni.